Nalazimo se u kulturnom centru, to je u dvorištu kulturnog centra, gde će se upravo održati književno veče Milana Pantića i književno veče njegove knjige Nedodirljiva. Kada je knjiga nastala? Knjiga je nastala u aprilu mesecu 2011. godine. Prvu promociju imao sam u Zrejaninu 3. aprila, zatim u Loznici 30. aprila i još nekih desetak promocija. Imao sam i u Švajcarskoj u Vauvilu veoma dobru promociju sa 350 zvanica. Baš onako sam zadovoljan, evo danas sam tu u Kikindi. Kikindi inače volim i zbog mojih drugara iz motokluba. Tako da zaokružio sam druženje sa njima i ovo književno veče. Koliko ja znam, knjiga autobiografska, je li tako? Da. Koliko je sad teško javnosti predstaviti jednu takvu stranu, mislim, to je da muškarac predstavi jednu takvu stranu svoju? Pa veoma je teško, ali nisam imao nekog izbora baš. Mogao sam da postanem na neki način nasilan prema sebi ili prema njoj i da napišem knjigu. Odlučio sam se za to da napišem knjigu, to mi se onako učinilo najbezbolnije. I čak šta više, hteo sam taj prvi tiraž 500 primjeraka da stavim na jednu hrpu, da zapalim samo dva primjerka, da ostavim sebi, jedan njoj. Međutim, sve je krenulo nekim drugim tokovima. Knjigu su pročitali neki ljudi, svidjelo im se, koleginice, voditeljke, krenula jedna promocija, druga, treća i tako. Dobro, i ajde, mogli bi još jedno, dva pitanja pred kraj. Da li ona zna da ste napisali knjigu i ukoliko zna, kako reaguje na to? Nisam siguran da li znam, mislim da još uvijek ne znam, mada ima i objave na mom Facebook profilu, možda je ušla, možda je videla, tako da ne bih stvarno znao da je odgovorio na to pitanje i ne znam kako se da reaguje. Jednostavno sve što sam napisao je istinito, tako da ono... Da, to ste ovo pitam, da li je baš to istinito ili ima onoga da ubacite nešto što se nije desilo, čisto da bi radnja priče bila bolja? Vi ste pročitali knjigu, ili tako? Da, mislim. Kako se vama čini, da li je istinito ili nije? Čini mi se da je istinito, sad opet... Jeste, istinito, to je sve... 100%. Pa da. Čak šta više, neke stvari sam izostavio, nisam ih naveo u knjizi, ali možda u nekom drugom delu ili u nastavku ili tako nešto. Dobro, opet mi je čudno, još samo pitanje kad je gotovo. Da muškarac toliko brzo prizna da se zaljubi, toliko brzo da pruža i ljubav i sve. Jer opet to nekako, bar iz mog iskustva, ide polako, ne otkrivaju se emocije tako brzo. Pa možda je to zato što sam ja ovan u horoskopu. Kod ovnova je to tako jednostavno, sve karte su na stolu, mi svemu prilazimo, sve što radimo prilazimo srcem. Neki drugi znakovi nisu takvi, jednostavno, kod me nije ništa skriveno. Mada tu stvari nije dobro, jer u ljubavi i u vezi treba malo i taktizirati. Jer ako sve bude otkriveno, onda nema tu draž. Ja sam jednostavno njoj prišao ono, potpuno otvoreno, ona je bila malo zatvorenija što se toga tiče, skrivala svoje emocije, racionalizovala ih, tu smo se onda pogubili. Što ona više bežala od mene, ja sam i više jurio, jer ona je pobegla. Dobro, hvala, mi ostajemo da uživamo na književnoj večeri i naravno vidjet ćete i kako je to izgledalo kasnije.